Roma. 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 La tua territoria. Campo centrale. Organizziamo con Elena e Dodo. Sì. Ce faci bine. Ce Čestitke na fantastičnoj pobedi koja je svakako više nego što i samo jeste. Ti si pre ovog meča sad poželite se ponoviti 2016. Na koji način se sve večera se odigralo u tom smislu, koliko si prevazišao svoje očekivanje želje i iz ove pozicije kako vizualizuješ svoju neposrednu i dalje budućnost? Pa bilo i bolje nego 2016. moram da priznam. Jesam prijatno iznenadio sam sebe sa nivom tenisa na kojem sam igrao, pogotovo u poslednja dva meča na Australian Openu. Malo pre sam spomenuo da je ključ pobede bila ta dozirana agresivnost i prosto menjanje ritma u toj meri da njemu ne dozvolim da se osjeća komforno na terenu. Morao sam da igram brzo, da igram ravno, da ga prosto izbacim iz nekog ritma. To mi je bio cilj i verovatno najbitnije nešto je što sam zamislio je taj u stvari početak koji je bio krucijalan za dalji razvoj meča, jer svi vrlo dobro znamo koliko energije i snage i prosto dinamike on unosi u svaki svoj poen, udarac. I prosto on tako pokušava da na neki način nametne svoje prisustvo svima da se zna ko je na terenu. I s druge strane, ja sam to i očekivao i nije me to omelo. Naprotiv, ja sam se postarao da i on mene oseti u igračkom smislu, tako da je taj početak u stvari, ja mislim, i presudio i bila odskočna daska za dalje. Vizualizacija? Da. Zamišljanje, vizualizacija, to je nekako sastavni deo moje pripreme. Evo sad kad pričamo otvoreno o tome, a spominjao sam to i ranije, da je to verovatno najvažniji deo moje mentalne pripreme, ne samo za tenis, nego uopšte za život, jer ja verujem u sopstvenu snagu, verujem u snagu koju svi imamo unutra i prosto verujem u zakon privlačnosti, da ukoliko se usmere misli i energija na određenu frekvencu, ta frekvenca će se i ostvariti. Da li uspeva uvek? Možda ne, ali u većini slučajeva da, sve zavisi od toga kako u kojem ste, da kažemo, stanju uma, kako balansirate sve u svom životu, kako podnosite pritisak i prosto da li učite iz nekih lekcija životnih koje imate. Tako da, eto, sve se nekako lepo skockalo za mene večeras. Bilo je i kolo posle, mačka nosi zapeo, svašta je bilo. Kakav je osjećaj izaći pred toliki narod, a i oni u Srbiji koji te prate, padaju sajtovi? Znači kako to izgleda. Srpska zajednica u Melbourneu i Australiji je velika i ja sam im beskrajno zahvalan na ogromnoj energiji i podršci koju su mi pružali svih ovih godina, ali ove godine su nadmašili sebe. Ove godine i pogotovo ta grupa ljudi koja je bila na glavnom trgu ovde na Australian Openu je bila toliko glasna da sam ih čuo na terenu u poslednja dva gema. Malo su prerano slavili. Ali definitivno mi jako znači njihova podrška i podrška svih naših ljudi širom sveta. U Srbiji, naravno, koji ću uskoro da dođem i da proslavim ovaj uspeh. Malo više puta si rekao da Australian Open za tebe je nešto posebno. Da. Da li se sećaš, mislim, vrlo da sećaš, ali kako ti u dobro sećanje ostao, meč protiv Safina, to je tvoj prvi Grand Slam. Da, da. Kako ti izgleda put od tada do danas, današnjeg igra? Mnogo stvari se prvi put dogodilo tada i prvi put sam igrao u prvom kolu, da kažemo, kvalifikovao se za Grand Slam, prvi put sam ofarbao i jedini put u kosu. Toga se dobro seća moja mama koja je bila šokirana. I
to sam seća se odlučio na taj dan. Sam došao da se ošišam i onda mi je ova jedna žena ovde frizirka predložila, kao aj što ne bi malo dao tu neku nijansu te neke žute boje. Ja sam rekao ajde što da ne, bio sam mlad, lud i onda sam bio i kažnjen na terenu onako poprilično od Safina za to svoje ponašanje, i, ali je bilo izvanredno iskustvo jer eto vraćamo se koliko, skoro 15 godina unazad. Da mi je neko rekao tada da će osvojiti 7 titula ovde i da ću imati 15 godina kasnije, odmah bih potpisao. Ja verujem stvarno u sebe i mnoge stvari, koliko god zvučale ili izgledale neverovatno, za mene nisu. Jer stvarno ne verujem u postavljanje bilo kakvih granica, ni sportskih, ni ljudskih. I naravno da sada sve to zvuči krasno kada pobeđuje čovek, ali budite uvereni da je to uvek moj mentalni pristup životu. Kako je reagovao Rob Laver? On je odreagovao odlično. Roy Emerson je rekao da je ljut na mene što sam mu oborio rekord, ali to bila jedna divna fotografija i uspomena koju ću nositi sa sobom čitavog života. Treći put u karijeri, 3 slema u nizu, sad prilika da drugi put bude i 4. Da. Jeste prilika i svestan sam prilike, ali sam isto svestan da između Australijana Open Roland Garrosa ima puno vremena, ima puno turnira, i na, pre svega na tvrdoj podlozi, pa onda na šljaci. Tako da, ali definitivno sam već sa timom pričao o tome i isplanirao da posebno, da kažem, poradimo na igri na šljaci i da pokušamo, just a second my friend, relax a little bit, da poradimo da bih nekako uspeo da izvučem maksimum iz sebe, kao što to radim recimo na tvrdoj podlozi, jer šljaka je podloga na kojoj sam odrastao, ali nije moja najuspešnija podloga. Najuspešnija je tvrda i tu se najbolje osjećam, ali opet i na šljaci sam okej, samo trebam da kažem, posvetim malo više pažnje treninzima i da se dobro pripremim za celu tu sezonu, pogotovo naravno Roland Garros. Tvoj idol iz dečačkih dana, Pete Sampras, je ostao sada iza tebe. Očekuješ li da i on možda bude ljuti da te pozove? Ne. Pete je sjajan čovek, isto naravno u kontaktu smo i on me čestita za sve velike uspehe i verujem da će to sad biti slučaj. I radujem se da ga vidim, ja se nadam da ću imati priliku sad u Los Angelesu, Indian Wellsu, pošto on tamo živi, da se vidim sa njim. Malo da poigramo tenis, malo golf, on voli da igra golf. I da malo eto popričamo, jer imao sam nekoliko puta prilike sa njim da pričam i išli smo i na večere. I naravno da je to meni puno značilo, jer nekako kada sam imao njega preko puta sebe, sam zamišljao, to jest vraćao film na onog malog dečaka koji u stvari njega gledao kao velikog idola i inspiraciju za tenis. Nole, kako teško pobediti Nadala u Parižu, ali misliš sad imaš bolje šanse? Pa, uzimajući u obzir trenutnu formu, iako se ne igra na šljaci, ali forma je izvanredna, tako da imam šanse protiv bilo koga, bilo gde, bilo kada, tako da definitivno imam se za šta radovati. Hvala. Hvala, Nole. Prijatno.